I evo nas opet, godinu dana kasnije. Ista je situacija, zatvorene su teretane i ne možemo da vežbamo. Nemojte da paničite, ja sam još pre godinu dana snimio videoklip na tu temu i to vam je sve što vam je neophodno. I verujem da je velika većina vas koja trenira u teretani fokusirana primarno na trening snage i na trening sa opterećenjem koje podrazumeva dizanje tegova i korišćenje različitih bučica, mašina i ostalih rekvizita koje nam pomažu u ovom našem cilju. Sa druge strane, znate koliko je važan i onaj proces oporavka i upravo bismo mogli da iskoristimo ovaj moment da pustimo naše telo da se malo regeneriše i da promenimo samo onaj fokus treninga koji imamo trenutno. Dakle, možemo malo više da se posvetimo našem kardiovaskularnom zdravlju. Evo, ja ću da budem prvi da priznam da sam veoma često izbacivao kardio u poslednje vreme, što zbog različitih poslovnih obaveza, privatnih i drugih stvari, a verujem, često jednostavno mi je bilo i lakše da preskočim kardio. Ukoliko smo spremni i možemo da izdržimo, možemo da radimo određene intervalne treninge koji će održati naš mišićni tonus i same mišiće, a ujedno ćemo i raditi na našoj kondiciji. Moramo i da se podsjetimo zašto u stvari ovo radimo, a to je zbog našeg zdravlja i samo dizanje tegova jeste zdravo, ali isto tako je i zdravo da radimo na kardiovaskularnoj izdržljivosti, a to je upravo ono što ćemo uspeti da postignemo ako budemo išli čak i na brz hod, na hod uz brdo i sve slične aktivnosti koje će nam doprineti da dođemo do ovog našeg cilja. Naravno, ovdje ćemo morati da se osvrnemo na onu stavku ishrane. Već vrlo dobro znate koliko često spominjem to, ali hajde, nije na odmet ni sada, da kada imate više vremena, kada ćete provoditi više u svom domu, da malo više posvetite pažnju svojoj ishrani. Fokusirajte se na celovitu hranu i na namirnice koje su minimalno procesuirane. Dakle, dosta voća, povrća, integralnih žitarica i svega onoga što će vam doneti dosta energije, kao i vlakana, vitamina, minerala i svih stvari koje su nam važni upravo u ovom periodu kada želimo da održimo naš imunitet jakim, a nadam se da je velika većina vas malo i pre svega ovoga razmišljala o tome i da ste u stvari vašem telu davali one materije i elemente koji su mu neophodni. Ukoliko ćemo čak i više vremena provoditi kući, bilo bi dobro da malo regulišemo naš energetski unos, dakle nećete toliko biti ni aktivni, dakle možete malo da smanjite energetski unos i da se fokusirate na one namirnice koje će vam držati više sitost, a to su upravo povrće i voće, različite legume i sva ona hrana koja će vas učiniti sitim i držat će vam apetit u kontroli. Svakako je dobar savjet da pijete dosta tečnosti, vode, različitih čajeva i svih niskokaloričnih napitaka, ali nemojte da pijete sokove, što gazirane, što prirodne, budući da nam u ovom periodu nisu jednostavno potrebne te takozvane tečne kalorije, zato što su one mnogo lako se unesu i one će nam možda upravo biti onaj tas na vagi koji će nas pomeriti u smeru ili da možda održimo onu kilažu koju trenutno imamo ili da se možda malo ugujemo. Kao treću stavku možemo da odradimo takozvani mini trening kod kuće. Ukoliko vas više ova tema zanima, ostavite mi u komentarima i ja ću se potruditi da uskoro vam snimim jedan trening koji možete da radite kod kuće, tako da ostavite vaš komentar dole. Gornji deo tela i donji deo tela i da kako tako ostane aktivan i da održava svoj napredak. Verujem da ukoliko ste i početnik, ovo će vam biti više nego dovoljna stimulacija za vaše mišiće, kao i za pospješivanje samog procesa mršavljenja i dovođenja vašeg tela u formu, a i ukoliko ste napredni vežbač, ne morate da paničite i da mislite da će sav trud da ode u nepovrat zato što možete na ovaj način i da održavate vaše telo, a uvek možete da budete kreativni i da učinite određene pokrete težim, samo je važno da znate šta radite da budete dovoljno kreativni. Fokus u ovom periodu bi mogao da nam bude na tome da se dosta umorimo. Možemo u ovom periodu da se fokusiramo na tome da povećamo našu mišićnu i kardiovaskularnu izdržljivost, što nas kasnije može staviti u stvari i na bolji put i da učini celo naše telo i sam kondicioni sklop boljim. Verujem da je i dosta vas dobilo obaveštenje kako će ostajati da radi kod kuće i neće posjećivati svoje kancelarije. Ono što želimo da izbjegnemo u ovom periodu jeste upravo to dugotrajno sedenje i u stvari učenje tela da bude pogrbljeno, da se krivi, da jednostavno zauzimamo neke loše položaje koje kasnije mogu da nam doprinesu, čak i da načinimo neku vrstu povrede sebi, već je važno i da budete aktivni. Ustanite često, možete čak i da laptop
stavite na neko uzvišenje i da stojite dok radite, dok šaljete mailove ili pravite neke izveštaje. Moja preporuka vam je da na svakih pola sata koliko radite, da ustanete, da se malo protegnete, a ukoliko vas i zanimaju i ove vežbe, ostavite me u komentaru i ja ću se potruditi da vam snimim i jedan klip na tu temu. Najgore je ono što možemo da uradimo je da se takozvano uvrtimo u čvor, da dugotrajno čak 5-6 sati i više provedemo u gotovo istom položaju, često iskrivljeni ukoliko se udubimo u sam proces posla i da jednostavno ne mislimo na našu posturu, a moguće da često i dograbimo nešto i da žvaćemo uz to i da jednostavno u stvari sve ono uradimo što nam odmaže da dostignemo naše fitness ciljeve. I kao peta stavka koja možda nije direktno vezana za celu ovu situaciju, ali koja nam može učiniti u stvari nešto pozitivno, jeste da se posvetimo možda nekim stvarima koje nismo imali vremena do sada. Neki hobi koji ste želeli da razvijete ili znanje, da pročitate neku novu knjigu ili jednostavno neku novu veštinu koju ste želeli da savladate, a jednostavno niste mogli da stignete, što od posla, porodice, prijatelja, a nadam se i da ste trenirali pa vam je i trening bio određeni period koji vam je zauzimao u toku dana. Ja već duže vreme imam par knjiga koje bih hteo da pročitam i sada ću imati priliku i to da uradim, a završit ću i neke kurseve koje će biti fokusirani za sam proces treninga i ishrane, tako da ću da učinim sve što je u mojoj moći da u ovom periodu kada su nam ograničene možda mogućnosti vezano za neke stvari, da iskoristimo pozitivno i da učinimo nešto dobro, što za nas u trenutnoj situaciji, a koji će nam i kasnije biti veoma korisni. Dakle, važno je da održimo samo onaj pozitivan duh i elan i da ostanemo pozitivni, aktivni i fokusirani na naše ciljeve. I ljudi, stigli smo i do kraja. Nadam se da vam se svidao ovaj videoklip i da vam je dao malo nade i pozitivnog razmišljanja za celu ovu našu situaciju koja nas je zadesila. Možemo da računamo na to ukoliko smo srednji ili napredni vežbač da ćemo i izgubiti malo mišićne mase. Ali to neće biti ništa strašno. Verujte, čim se sve vrati u normalu, veoma brzo ćete se vi vratiti u formu. Ono što je važno i na što bi trebalo da nam bude fokus jeste da ostanemo aktivni i pozitivnog razmišljanja. Dakle, iskoristite priliku da fizički budete aktivni. Sve ono što možete da učinite, uradite sada. Sad je možda i pravi moment za sve one koji nisu još krenuli da upravo krenu da vode računa o sebi, svom telu i svom zdravlju. Svakako je dobar savjet da se fokusirate na celovitoj hrani, minimalno procesuiranim namirnicama i da ne unosite neku previše junk hrane, sokova i svih onih nepotrebnih kalorija koje vam neće doneti ni vitamine ni minerale, a samo će vam dati energetski boost i na taj način ćete možda u stvari i premašiti one vaše energetske potrebe i u stvari usporiti vaš proces mršavljanja ili održavanja one telesne mase koju trenutno imate. Za kraj je važno da izvučemo sve što možemo pozitivno iz trenutne situacije. Dakle, imat ćemo vremena za neke nove veštine i hobije, da pročitamo određene knjige i da naučimo neke nove stvari. I ne bi trebalo da očajavamo, samo i da vodimo računa o tome šta ćemo moći da uradimo u ovoj situaciji koja će nam kasnije, kada sve ovo prođe, a proći će, svi se nadamo veoma brzo, da nam donese neke benefite i da budemo u stvari bolji kao osoba. Još jednom apelujem na sve vas da vodite računa o tome šta zdravstveni autoriteti, što u Srbiji, što u okolnim zemljama koji gledaju ovaj video i sve vas pozdravljam, pričaju i kako bi trebalo da se ponašamo upravo u ovom periodu. Nema mesta za paniku, već budite pametni i staloženi i uradite sve što je do vas da sebe zaštitite, svoju okolinu i svoje voljene. Vodite računa o svom zdravlju i o svom telu, zato što je to jedino mesto gde morate da živite. Ukoliko vas zanima, posjetite me na mom web sajtu mrfitness.rs, gde možete pronaći mnoštvo dobrih programa treninga i ishrane, a naravno pratite me i na mojim društvenim mrežama, Facebooku, Instagramu, gde svakodnevno kačujem no sadržaj iz oblasti fitnessa, treninga, ishrane i motivacije oko cele ove fitness priče. Ukoliko vam se svidao ovaj videoklip, lupite jedan veliki like, subscribeujte se na Mr. Fitness YouTube kanal ako već do sada niste i ako mislite da će ovaj videoklip biti od pomoći nekom od vaših prijatelja ili poznanika, slobodno ih pozovite da posete Mr. Fitness YouTube kanal. Mi se svakako vidimo u nekom od mojih narednih videoklipova, a do tada jedan veliki Mr. Fitness pozdrav. Ćao!